U subotu počinje skup, da kažemo, profesionalaca u ovom poslu u Barseloni. Da najavimo događaj, da kažemo o čemu se konkretno radi. Pa jeste, ove godine je deseti put za redom se održava Stave Master Show u Španiji, u Barseloni. To je, slobodno mogu da kažem, centralno mesto dešavanja apsolutno svih modnih trendova u delu preparata za negu kose, u smislu negovanja, u smislu koloracija, predloga za nastupajući period, kakve će boje biti interesantne, kakvi su trendovi, u kom pravcu ide posao, tako ima tu jedno značajno takmičenje, slobodno mogu da kažem, i na svetskom nivou. Ove godine su uzeli učešće iz 50 zemalja najeminentniji stručnici iz moje struke, tako da će biti vrlo, vrlo interesantno. Zbilja jedno značajno dešavanje i mesto gde može puno toga da se nauči. Koliko ljudi iz Srbije obično ide? Pa mislim negde oko 30-ak ljudi. Oko 30-ak. 40 otprilike iz regiona, tu se obično uključe kolege iz Makedonije, Bosne i Crne Gore, da, iz Srbije. Negde oko 40-ak nas bude. Da li imate priliku, pored tog razmenjivanja iskustva, da tamo imate neki vid takmičenja, da negde probate neku novu tehniku, malo usavršite svoje znanje? Pa ne, u principu možemo samo da gledamo. U principu walk and learn, a ne workshopa. Nema aktivnog učešća. Pretpostavljam da ovo što ste se usavršavali godinama nosite i odande. Da li ste uvek bili učesnik tih skupova? Bio sam prošle godine u Briselu, prethodnih godina je bio Pariz, ne znam, Milano, bio je Rim. Svake godine se menja grad u Evropi, ja se trudim da svake godine ispratim to dešavanje. Opet kažem, mislim da edukacija i konstantno usavršavanje može samo da doprinese boljem radu i još većoj profesionalnosti. Moj posao je takav da je usko povezan i sa modom, tako da praćenje svih trendova i novina na svetskom nivou može samo da doprinese ugledu i još boljoj reputaciji i kvalitetnijem radu i, što ste malo pre rekli, još boljem načinu da budemo prepoznati po svom gradu i u svojoj sredini, po svom radu, prosto da damo neku autentičnost i nekakav specifičan pečat. Sada kada ste već pomenuli modu i te trendove, ko više prati trendove, muškarci ili žene ovde u Pirotu? Pa ja bih rekao žene. Još uvek? Još uvek, da. Mada moji modeli muškarci ne zaostaju, apsolutno. I ono što sam još htela da vas pitam, da li je ogromna razlika između muškaraca i žena kada je broj vaših mušterija u pitanju? Ili su tu negde? Pa od prilike možda 2/3 modela u salonu su žene, a 1/3 muškaraca. I na kraju, eto, najavili smo ovaj događaj, naravno, radit ćete vi punom parom, vidit ćemo se mi i po povratku iz Barcelone, ali, eto, negde vaš savjet mladima koji bi želeli da se bave ovim poslom ili koji trenutno uče, koji bi želeli da počnu da negde pokrenu sopstveni biznis, koliko je teško opstati i šta je najveća motivacija? U principu nije teško opstati. Najbitnija stvar je da svako pronađe svoje potencijale, svoje talente i da vredno sa puno ljubavi radi na njima, u smislu jednog ozbiljnog obrazovanja koje je jako bitno u svakoj struci pa i u frizerskom pozivu. I nakon toga mora da bude stalno savršavanje, praćenje tih trendova. Ali apsolutno, znači, taj potencijal svako mora da otkrije u sebi, da ima ljubav prema poslu, da ima obrazovanje i doslednost u svim tim stvarima, i to su neki kategorični stavovi koji ne trebaju da se menjaju ako neko želi da se uspešno i profesionalno bavi svojim poslom. I mislim da je uspeh pre ili kasnije zagarantovan, samo je pitanje vremena kad će taj neko biti prepoznat u sredini u kojoj radi.